sam mislio da ti znaš neku foru, a ti otišla tako da ti vrati kintu na lepe oči. Ili ima trojka? Čim trođe trojka, žešće mi pada koncentracija. Pandur! Gazi! Koči pre si lud! Gazi ga, koga jebeš, to nije učio u školu! Kasi to, mamu, ti jebem narkoma! Kasi ga, Borobutinu! Kasi to! Ajmo sad polako napolje. Brzo! Šta je ovo? Marihuana? Ruki gore! Širi noge! Gore ruke, rekao sam! Beremo jabuke! Ajmo, beremo jabuke! Dobar, dobar, beremo jabuke! Tako. Dobro, da vidimo ovde. Pa šta je ovo? Šta je ovo, pitam te? Jebem li ti? Ti? Jel, možemo da se dogovorimo, skupimo neku kintu pa da znamo, a? A šta si ti ovde, neki pregovarač, a? Što voziš tako ko manijak? Aj, Duni! Duni! Jao... Sine, pa ode dozvola, jebi ga, ode dozvola! Ej, jebote! Zemlja se raspada, ti piješ pivo, jeli? Boli tebe. Dolce Gabbana, a? Pa i njega ćemo da hapsimo, da znaš. Odakle tebi ovoliko opijata, jeli bre? Nije naš, našli smo. Našao si? Kako ja nisam našao? Našao si. Ali šta bi sad mogli, majku? A? Trebalo je da ga zgazim. E, aj ono kerovi. Kako? Kerovi, kerovi, aj. Šta je rekao? Aj, aj. Da vičemo kerovi, kerovi. Kerovi, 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 kerovi. Znači, to nemoj suzavac da radi. Kerovi, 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 kerovi. Kerovi, kerovi, kerovi! O, bustavi! Aj sad malo... Av, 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 aj! Ajde, ko kuce, ajde, kako kaže kuce? Odakle vam bre ova vutra, jeli bre? A? Jao... Murija duva. Legalizovana ganđa. Ajde bre, pičke jedne, šta ste se ustali, pa ja sam vaš! Drži. E, ja ne mogu više. E, stani bre. Kako sad sve ovo? Meni ništa nije jasno. Rezervista, rezervista. Pa šta nas ložiš ovde ko bolide? Pa dosadno mi je, sine, jevote. Pa ja 6 sati stojim ovde, treba zaustavljam neke ljude, jevote, pa... Jebi ga, mrzalo me da studiram. Treba se vidio kod ortaka u Portugalu, otvorio neki kafić preko puta Afrike, ovako. Pa što ne odeš? Kolege mi uzele pasoš. Mila mati me pevala Muri. Ustaj, sine, oči majkine. Došla milicija da ti vodi. Dobro, nisu mi baš mahali. A
Tad su me pokupili i od tad svaki drugi dan stojim na straži. Ma, puku sam. Dobro, možemo mi sad da idemo? Gde ćete, bre? Boga ja svaba. Možete.